E, tu smo, dakle, dobro jutro, dobar dan, dobrodošli, emisija Jutro na kvadrat, moje ime je Marko Uroš, ovo je već standardna šema i u naredna tri sata bit će vaš domaćin. Bavimo se i ove nedelje, ovog vikenda, temama koje su važne za funkcionisanje ovog društva, dakle, porodica, društvene mreže, utjecaj istih na omladinu, decu. Sve što je bilo prošle nedelje, bit će i ove nedelje, samo naravno imam druge sagovornike u studiju. Po prvi put u Jutro na kvadrat, a tolike godine se znamo i sarađujemo, Jelena Petković, novinar, voditelj, dobar dan, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, bolje te našla, veliko mi zadovoljstvo što sam upravo kod tebe u emisiji na Studiju B, s obzirom da davne 90. godine sam svoju karijeru upravo krenula na Studiju B, tada smo imali emisiju Teenage TV i tada sam radila sa čuvenim Peđulinom. I o tome ćemo da pričamo. Odličan šlagvord, Srđan Zelenba Bazele, novinar, voditelju na televiziji. Dobro jutro, dobro dan, dobrodošao. Dobro jutro, dobar dan, dobro večer, pošto se svuda gledaš, tako da ovaj, da pozdravim i one koji će možda uskoro na spavanje, jel da, širom sveta. Bravo, apsolutno. Pa ja već 100. put ovde, ja mislim. Nema veze, bit ćeš redovno. Ja volim da zovem ljude koji su inteligentni, pametni, koji imaju što da kažu. Dobar dan, još jednom dobrodošao. Mnogo ti hvala, jutro. Mnogo ti hvala također. Milka Rajičević, nutricionista, dobar dan, dobro jutro, dobrodošla. Hvala puno, ponovo smo zajedno, to je najbitnije. Tačno. I stvarno si gledam. Hvala puno, drago mi je. Pa dobro, mora vreme da prođe da bi malo, kako se to kaže, ušli u krv ljudima i po 15-milioniti put. A da svaki se nas dvoje. Ti si više od mene. Ne znam, si više ne od znam, mene. Ti imaš evidenciju, koje više puta? Koje više puta, Zelena? A to prvi put zajedno, da. Mislim. E, da. Bravo. Divna Milovanović, life coach, tekstopisac. Imamo, dakle, i da pričamo o svesti, o a i Boga mi uticaju tekstova na današnju omladinu i na današnje ljude. Omladinu, ne ljude. Dobro. Dakle, za ovaj deo Jutra na kvadrat sam stavio temu društvene mreže kao lažno ogledalo, lažno pod znacima navoda. Kada se pomene reč društvene mreže, kada kažemo društvene mreže, koja je vama prva asocijacija na to? Dakle, da li je to ono pravo ogledalo društva ili ono što je potpuno lažno? Pa po meni lažno gledalo društva i po meni ima dobrih stvari koje možeš da nađeš na društvenim mrežama, ali mnogo više loših stvari. I ja kao neko ko je majka deteta od 6 godina mogu da kažem da sam svom detetu jako ograničila mobilni telefon. Bravo. Jeste lepo neke stvari koje je naučila na nekim mrežama, a to je učenje engleskog jezika, gde perfektno zna da govori sa 6 godina engleski jezik zato što je dozvoljavan da takve neke stvari uči preko YouTube-a i tako dalje, ali vrlo sam zabranila na mom telefonu TikTok. Žao mi je... Kako? Kako? Kao aplikaciju? Kao aplikaciju. Znači, jednostavno ne dozvoljavam. Jako stanem kada uzmem moj telefon da pogleda nešto, da vidim šta radi. Rekla mi je da je u obdaništu, su joj drugari rekli da im roditelji dozvoljavaju da gledaju neke, ne znam šta, neku decu koje su ubice i tako dalje. Ja sam rekla o čemu se Mašo radi, mama mogu da ti pokažem. Kad im je pokazala, ja sam mi rekla, vidi, to si sad mi pokazala i nikada više u životu. I od tada imam veliki strah, to moram da kažem. Veruj mi, ne znam ni kako se zove ta devojčica, ali vidim da je sada to postalo da devojčice i po parkićima nosite šorceve, žute majice, kikice i tako dalje, da priču o tome i da majke to podržavaju. Ja sam u velikom bratu sa mnogim majkama oko svega toga, zato što mislim da mi smo sami ogledalo naše dece i da mi moramo da se bavimo našom decom, a ne telefoni, društvene mreže i utice televizije. Bravo, Zele, šta ti kažeš? Prva pomisao kada pomenemo društvene mreže, ono što meni pada jeste moć. Moć. Ja volim da budem moćan muškarac. Veća nego televizija. Tako da ja volim društvene mreže. Pa dobro, volimo i svi. Mislim, ja ih volim. Ja stvarno volim. Ja evo, uživam dok čitam komentare na Twitteru. Ja kapiram da je to hejt, da je to ludilo, da je to haos. I mene su prozivali, sve prozivaju i to sve stoji. Ali ja se tako slatko ismejem na neke stvari. Drugo, što, znači, sad gledamo sa ove strane, meni malo i novinarske to nam znači zbog posla i zbog svega da dobimo neke informacije i promocije i sve komplet. Ali se i zabavim. Zabavim se. E sad, da ima loših strana, ima. Naravno, ne treba ni dozvoliti da sad deca gledaju svakakve gluposti i svakakve budalaštine koje kače na društvene mreže, ali kako ti kažem, toga je bilo i kad smo mi bili klinci i mlađi i dok nije bilo društvenih mreža i dok nije bilo, ne znam, svega i svačega danas, isto je sve bilo. Isto je bilo i nasilja i ubistava i ovog i onog i vređanja i u školi omalovažavanja i svega isto. Tako da ne znam, mislim, kako ti kažem, mislim da je problem zapravo u sistemu, u zakonu, u vaspitanju. U porodici? Ja sam skoro pričao, ako su ova deca današnja,
takva kakva su. Ako sad pričaju kao po medijima, pojedini ljudi kažu kao ja, mnogo su kao nasilni zbog društvenih mreža i ne znam ja čega. Pa čekaj, ti roditelji njihovi su odrastali u vremenu kada nije bilo društvenih mreža. Odrastali su i vaspitavani su od strane roditelja koji su isto patrijarhalno vaspitani, znači naši roditelji, kažu to. Kako je moguće onda, kako ste preneli to vaspitanje na vašu decu i gde je zakazalo, gde je blokada, znači, nastala? Onda je tu neki problem. Ali ima mnogo zele nasilja kada pogledaš sve. Ima nasilja, ima nasilja, apsolutno. Pogotovo da se ne lažemo i na TikToku, najviše ga ima. Ne, pogrešno, naravno da postoji toga, ali... Ono što jeste, i ja se bavim medijom kao što se bavimo većina nas ovde, ali meni taj Instagram znači da bi podelila sa svojim pratiocima nešto što ja radim ili... ne znam, da najmi svoju televizijsku emisiju i tako dalje, ali imaš ljudi koji žive do društvenih mreža i nema ništa protiv ako je to u korist i ako je dobro. Ali ako mi vidimo dete koje kaže sad ću da idem da mu glavu, sad ćeš da vidiš ti ovo, za mene je to, i kad se to dozvoljava i kad se to širi dalje, za mene to propast. E pa to je propast društva. Ali to je do porodica. To je do vaspitanja. Od kuće, zašto nama nikad nije palo na pamet kad smo bili klinici, kao sad ću ja njega da zaholjem, sad će ono, ne. A gledali smo i akcijone filmove i sva što smo gledali. Da se ne možemo. Ali evo, izvini što upadam. Ja sam kad 90. kad sam krenula da radim na televiziji, bilo je nikad gore vreme 90. inflacija, kad su ljudi skidali patike na ulicama, kada je, ne znam, plata u jednom momentu bila jedna, dve marki i tako dalje. Ali ja sam bila jako ljuta na svog oca koji mi je rekao kad sam krenula da radim na televiziji u 10.00 da si kod kuće i bit ćeš kažnjena. I proveravao me, išao u školu, da kažem, ali tata, pa ove moje druge drugarice što rade sa mnom na televiziji, pa njih puštaju, pa ja sam u ono vreme igrala i rukome. Ali moment, kaže, ne, rekao sam i tačka. I koliko sam god ljuta bila na njega, ja sam izrasla u jednu osobu koja je mediji, uticaj, popularnost i svega, nije promenio. Jer u ono vreme raditi na televiziji kad je bilo RTS, odnosno televizija Beograd, prvi, drugi, treći kanal, studio B i politika, znaš ti šta je onda bilo pojaviti se na televiziji? Moja popularnost je bila mnogo veća nego sada u ovom momentu. Ali me nije pokvarilo. Zašto? Zato što sam imala stroge roditelje i zato što su znali kako da me vaspitavaju. I zato i traješ danas. Da, tako je. Ono što mi je bilo interesantno, dakle, vezano za tebe, Milka, bila si mnogo pre svih ovih tragičnih dešavanja kod mene u Jutro na kvadrat i pošto se baviš edukacijom dece, rekla si da deca u nekom momentu, odnosno u nekom uzrastu, po školom u Srbiji, dakle, nisu znala da šargarepa može da se jede živa, ali tako? Apsolutno. To je pitanje za tebe, dakle, čiji je to propust? A onda za Divnu, pošto je bilo, dakle, sad sa stanovišta tekstopisa, si napisala tolike hitove i radila se s Radom, mnogo smo poveli diskusiju o tome da li su današnje pesme dobre, da li današnje pesme nisu dobre, da li šaljemo dobru poruku, odnosno da li šalju dobru poruku. Dakle, tvoj stav kao tekstopisa, šta ti kažeš u ovoj masovnoj eri propagiranja nečega što bi trebalo ili ne bi trebalo, prvo da krenemo od čuvene šargarepe, ako nije problem. Pa ono što je jako bitno, to je da zaista posmatrajući decu, odnosno kada sam osnovala udruženje Svi na vagu, prvo je bilo pitanje, pa dobro, gdje ste vi na društvenim mrežama? Znači, ja i vagam sad 10.000-itog građanina. Mene nije do pre, kad sam krenula kod tebe da dolazim u emisiju, ja sam tek onda shvatila šta su društvene mreže. Ja sam od tada bukvalno dobila publicitet. Ja koja ceo svoj radni vek sam posvetila svoje nauci. E sad ovako, činjenica da su svi bolesni, činjenica da su svi gojazni, činjenica da nemamo fizičku aktivnost, činjenica da su društvene mreže mobilni dostupni deci. Ali ono što je činjenica, porodica je kriva. Porodica je kriva zato što jednostavno dete pusti da ide gladno, dete tu da pare, dete tamo kupuje ono što ima u okruženju i onda se pričamo o zdravlju. Nema ga zdravlja. Uopšte ne postoji zdravlje. Ako imate zdravu porodicu, znači to od prvog razreda onog trenutka kada vidite da u detetovoj torbi imate sendvič, kada vidite da je majka stavila detetu vodu,
Čekajte, naša deca su žedna. Naša deca piju instant napitke. Ona nas uvlače ponovo u žeđ. I onda se stalno nalazimo u začaranom krugu. Svi smo izgubili ovu bitku. Izbacili smo domaćinstvo. Ubacili smo pekare. Gde god okrenete se... Pa i domaćinstvo kao predmet u školama. Ne postoji. Sad će kao da ga vrate. Evo, kažem, što bi bilo idealno. Ali opet je činjenično stanje. Vratit ćemo. Šta? Gde su nam naše školske kuhinje? Gde su? Kako ću ja znati da napravim, ispečem jaje? A jaje se, ili da ga skuvam? Kako ću znati da izaberem i kako ću znati da nešto jedem? Zato što jednostavno sve se može kupiti. Vi odete, naručite telefonom i to je to. Znači, obezbedili smo, ajde da kažem, instant život. Obezbedili smo mogućnost da svi budemo pametni. Bravo. Dovoljno. Obezbedili smo da knjiga, kaže, prikupljeno toliko i toliko knjiga. Gde su te knjige? Dete nije ušlo u biblioteku. Obezbedili smo da možete... Online. Da nađete, naravno. I ne samo to, nego možete lepo da ukucate šta treba da se ukuca, dobijete diplomski rad i ostalo. Pa ja se pitam kad dobijem stažistu da li je taj stažista zaslužio da bude sa mnom. Ali šta ovoj generaciji ostaje? To je apsolutno pitanje. Dobro, ali knjige mogu da se čitaju sad i online. Šta nam ostaje i šta nam preostaje kada je muzika... Ali ja moram samo da se nadovežem na ovo. Ja se sećam kad sam ja išla u osnovnu, mi smo takođe odrasli na pekari. Mislim da to nije sad nešto novo. I nisu nam mame spremale sendviče, jer ti sendviče bi na kraju završili tako što se vrate kući u rancu. Tako da nije to nešto što se dešava sada, ali prosto da, važno je da deca imaju neku svest i da znaju otprilike kako bi bar trebalo da se hrane, čak i ako se ne hrane. A što se tiče pesama i što se tiče tih poruka, ono što sam ja radila nije nikada bilo upakovano na taj način da šalje tu vrstu poruka. Znači, muzika koja propagira tekstove gde se peva o kriminalu, o pištoljima, o ubistvima, o narkoticima i tako dalje, jeste ovo jedan novi talas koji se pojavio, ajde da kažem, intenzivno poslednje 3-4 godine. I moram da priznam da se meni to ne dopada, iako ako obratimo pažnju, i strana muzika ima slične tekste. Apsolutno. Znači, ništa samo što ih mi ne prevodimo u dovoljnoj meri. Ali naravno da to vremenom ulazi u podsvest, posebno tih mladih ljudi koji se tek formiraju i da shvataju da je to neki sistem vrednosti kome treba da se priklone. I bez obzira što deluje bezazleno, muzika, filmovi i tako dalje, ali u jednom momentu stvara se neka atmosfera u društvu gde to postaje cool, gde to postaje in i gde si ti u stvari, ajde da kažem, na neki način izmešten i odbačen ukoliko se tome ne prikloniš. Mene zanima, dakle, baviš se live coachingom, je li tako? Mene zanima tvoj opšti stav na sve ovo što se trenutno dešava u Srbiji. Dakle, sad smo odjednom počeli da zabranjujemo deci sve što možemo da zabranimo, počeli smo da ih limitiramo i po pitanju telefona i po pitanju društvenih mreža i po pitanju YouTube-a, ukoliko je to moguće. Dakle, tvoj stav kao osobe koja se bavi... Ono što kaže nauka, ne kažem ja, jeste da deci ne bi trebalo davati telefon pre 12. godine. Ne zbog nasilja, ne zbog samih sadržaja, već da bi se deca u potpunosti razvila u tom formativnom periodu. Ono što je osnovni problem današnje deca je što nemaju nikakvu pažnju i koncentraciju. Zbog baš te brzine slika koje se stalno smenjuju, zbog toga što klipovi sve kraće traju, oni sve manje mogu da se fokusiraju na nešto u tom trenutku i da im to drži pažnju, tako da bilo bi najzdravije, iako u današnje vreme deluje nemoguće, ne davati detetu makar da ima svoj telefon i ograničiti mu pristup telefonu do te 12. godine, ali naravno da i kasnije, mislim da danas bar imamo toliko mogućnosti da pratimo šta deca i gledaju i šta pretražuju i da bi roditelji morali da su tu uključi. Dobro. E sad, Jelena, pitanje za tebi, za Zeleta, ajde da krenemo od vas. Dakle, šta će jednom detetu koje ide u prvi ili drugi razred osnovne škole, treći razred osnovne škole, Android mobilni telefon ili iPhone mobilni telefon? Dakle, ukoliko je telefon neophodan, imamo one obične telefone na tipke, je li tako? Imaš satić. E. Imaš satić koji možeš da... Kao majke, deteta koji ima 6 godina. Imaš satić koji možeš da daš tom detetu gde možda ga ograničiš da pozove, lupam, tatu, mamu, dedu, babu i da možda ga pratiš gde je. Bravo. To je u redu. Ali šta će detetu telefon? Pre, ajde da kažem, mesec dana,
pošto ja živim blizu Košutnjaka i šetali smo s njima tamo gde je kod jedne radio stanice gde je Zele ranije radio i deca se igraju i tako dalje i moja Maša se igrala, ali svako drugo dete je dotečalo do tate i mame posle 5 minuta i reka, tata je mama, meni je dosadno. Znači, deci je dosadno više da se igraju i kaže, mama, daj mi telefon, a situaciju gde 3 mame sede, piju kafu i dete viče da mi je dosadno. Mame su im sve ovako dali telefon. Evo vam telefon, sedite. I oni su nastavile da pričaju. Bez ikakve potrebe da nešto... Je. A ja sam sa svojim detetom bila, igrala se, pa smo se ljuljali, nebitno je, ali sam provodila kvalitetno vreme. Moje dete za sat i po vremena koliko smo bili na polju nije reka, mama, meni je dosadno, daj mi mobilni telefon. Mm-hmm. Znači, problem je i u majkama koje će da više sede, piju kafe, zapali cigaru i pričaju i tračaju s drugaricama, nego da se posvete svom detetu. Tačno. Šta će detetu telefon? U redu je da ga imaš. Absolutno. U određenom, posle nekog određenog perioda. Ali, ako ću da pratim svoje dete, zašto ja nisam imala mobilni telefon? Mene su roditelji otpratili do škole. Mi smo, ono kad pričamo o ishrani, ja sam bila u produženom boravku, moji roditelji su plaćali mesečno u školi gde sam imala doručak, užinu i ručak. Moja mama je, kada je krenula na posao, kad sam išla starije razrede, mi je ostaje, ako sam popodne u školi, užinu i ručak na stolu spreme i tako dalje. Nosila sam doručak u školu i tad nije bilo sramota. Sad te je sramota da izneseš sendvič, jer će ti se smejati društvo. Šta si jeo? Sada je normalno kada gledaš majke koji će dozvoliti svom detetu da popije Coca-Colu. Pa zašto svom detetu ne naručiš ceđenu pomoranđu? Ili nešto tako. Ili gusti sok, ili sok od jabuke. Ne. Mama, mogu Coca-Colu? Može, sine, Coca-Colu. Da. To je problem. Jeste, ozbiljan problem. I zašto su nam deca gojazna? Kaže meni drugarica, pa znaš li daješ nešto detetu da jedeš? Pa dajem. Pa mršava je. Pa daj mi zdravo da jede. Bravo. Moje dete ne pije Coca-Colu. I neće je dobiti. Zato što nije zdravo. Šta ćeš detetu od 6 godina da daš gazirano da pije? Da je malo kao prorodi želudac. Ili da mu ne, nego, izvini, imam sokovnik, napravit ću svom detetu sok. Apsolutno. Mom detetu, ja kad isečem sebi grepicu, ja isečem i nju. A to sve traži aktivno prisustvo roditelja, a to je ono što danas najteže. Bravo. Da, uključenost i bavljanje aktivno, a mislim da danas je tempo života takav da je ipak ljudima teže nego u vremenu kada smo mi odrastali, jer to je ono vreme kada se radilo od 8 do 3, ti dođeš kući, imaš vremena za porodicu, danas većina ljudi radi 2 posla, nemaju radno vreme i onda kada dođu do momenta da se bave decom, lakše tutnuti telefon i kao ajde malo, gledaju to i čuti, da ja dođem sebi i da soberem misli, nego još se aktivno bavim. Ali ja moje dete uključim sa mnom. Evo, ja vrlo često podelim po društvenim mrežama. Pravim proju, Mašu pravimo zajedno. Pravim palačinke, pravimo zajedno. Pravim grašak, pravimo ga zajedno. Zašto? Nek mi pomogne. Ali je to jedan deo igre koji će njoj da bude zanimljiv, a neće sedeti tih sat vremena dok kuvamo nešto, pravimo na telefonu ili ti na društvenim mrežama. Bravo. Slavica Đukić-Đanović je bila kod mene u sred srede, dakle, u sredu i onda je sa te, dakle, psihijatrijske strane prokomentarisala da roditelji mnogo greše kada su deca u pitanju, kada hoće da im drže predavanja, da ih kritikuju zbog nekog ponašanja, da to rade, dakle, ne s razmerno visini deteta. Ukoliko želite da kritikujete dete, a dete je malo, ima 5, 6, 7 godina, treba da se spustite svoje telo na nivo visine koja je vaša, tako da znate, to je jedan od saveta za sve ljude koji nisu znali. Ono što hoću tebe, Zele, da pitam, dakle, pre zastupljenosti interneta, pre zastupljenosti svega u medijima, svega svačega. Mi svi radimo u medijima. Ja sam to 1000 puta rekao, grešim ja, verovatno kroz svoje emisije. I ti si, svi smo grešili ljudi. I možda promovisali nešto što u tom momentu i nije trebalo, ali dobro, greše se dešavaju. Prosto mi isto moramo da ono... Jel tvoj stav, da li je danas izazovnije biti u 21. veku roditelj ili biti dete? Dakle, da budeš roditelj koji će vaspitavati svoje dete ili da budeš dete koji će slušati što roditelj kaže, a da nijednog momenta ne kažeš ja ovo smaraš, ne moguš da slušam. Da. Pa ja bih sad u ovom trenutku voleo da možda da sam se evo recimo sad tek rodio. Sad tek. Da. Zato što ja mislim da će nauka i tehnologija još više napredovati. Ja baš onako volim to i baš me raduje ta budućnost da vidim kako će dobro, kako se ponašaju tvoji prijatelji prema deca? Ja sam malo možda čudan onako s te neke strane, ali mislim da ne bi trebalo deci braniti mobilne telefone i to. Samo ih prosto pričom i onako da ih nadgledaš upozoravati i nekako motriti šta rade, šta istražuju, što kaže Divna malo pre Kolivić i to. Ali
ne treba im braniti, zato što prosto živimo u takvom vremenu, ovo je 2023. godina, pa za 10 godina, iha, hajde ćemo mi biti čoveče tehnološki i napredovati i ostalo. Dakle, ne možemo da nazadujemo. Ajmo sad se vratimo u kameno doba, mislim i to. Naravno, da, ali okej u nekim određenim godinama, ali dete tu koje je prvi razred ne treba zele mobilni telefon. Pa slušaj, može oni sa prvim razredom da istraži neke stvari za školu što mu trebaju, znaš, sad sve zavisi da nešto izgugla. Zabranilo da dete može da unese mobilni telefon u školu. Tačno. Šta će detetu u prvom ili drugom razredu iPhone 14 Pro Max da bi ga neko pokazao da ima, a ovo drugo dete nema i onda ga zezaju? Ali to je do vaspitanja. Ne, samo da vam postavim jedno pitanje. Zato što imamo iskompleksirane roditelje koji to prenose na svoju decu. Imamo mi, dakle, roditelje koji decu vaspitaju da možda i ne treba u toj meri koristiti mobilne telefone, društvene mreže. Pa onda to isto dete dođe u osnovnu školu i onda njegovi drugovi krenu priču, joj, pa ti nisi na internetu, pa ajde uđi malo ti pokažem ovo. Dakle, pored roditelja veliki uticaj vrše i deca, vršnjaci. Pa ja imam taj problem. Ja imam šestoro unučadi, moja unuka ima 22 godine, a najmlađe imaju 3 i 2. A od svih njih šestoro, jedino Ana je ta koja je sportista, koja živi sportski, već je u reprezentaciji, i ona zna kad treba uzeti mobilni. Što se tiče moje dece, znači njihovi mama i tate, ima baš taj slučaj, evo izvoli mobilni. Moj unuk koji je četvrti razred, znači ja kad god ga vidim sa mobilnim, ja ga isteram vani. Jel zapliniš taj mobilni telefon? Ja apsolutno odmah to, ajmo da bacamo loptu, ajmo, nekako mi je mnogo lakše da ne gledam. Pa ajde da se uključim, na kraju krajeva tako se družimo, tako razmenjujemo. Ali njihova sreća što oni imaju zdravo okruženje, imaju lopte, mogu da se igraju, imaju ulicu, pa mogu. Ali je činjenica da su ti mobilni prisutni u svakoj kući i da je koliko članova, toliko mobilnih. Pa dobro, gledajte je. Tako da ti koji živiš u ovom vremenu, ja koja sam eto prozvana jer ne živim sa društvenim mrežama, činjenica treba da bude dozirano. Ali da bi bilo dozirano, znači ja moram da sve isključim ono što mom detetu treba da u tom uzrastu ne bude uzor. I onda mogu da kažem da sam nešto uradila. Ovako, mi ćemo imati decu koja su znatiželjna, decu koja će biti obučena i decu koja jednostavno to žele jer im ne možeš zabraniti. Znate što je problem? Konstantno se u medijima predstavlja kako je, ne znam, strašno što sad imamo mobilne telefone, strašno ovo, strašno ono. Niko ne gleda korist svega toga. Evo sad u svakom trenutku majka može da pozove svoje dete i da proveri gde je, da je se javi. Postoje te aplikacije da locira. Postoje aplikacije gde ti može da lociraš i da vidiš svoje dete, pa čak i zvuk da pustiš da čuješ u pozadini šta pričaju i to. Mislim, ko je maloletan to. Tako da, a da ne govorimo o tome da ti možeš brzinski neku informaciju da dobiješ, da saznaš, da istražiš za školu, za ovo. Znači, nije to baš sve toliko loše. Nego prosto se predstavlja nekako previše i u medijima i to da je sad za sve su krive društvene mreže, za sve je krivo ovo, za sve je krivo ono i tako dalje. Znači, prosto mislim da svaka priča ima i dobru i lošu stranu. Bravo. Ali kad smo mi odrasli u pitanju. Ali mislim da je prerano za dete u prvom drugom razredu da imamo. Apsolutno. Tako da je meni užasno kada dete od 4 godine uzme mobilni. Možda ćeš drugačije razmišljati kad budeš bio roditelj. Da. Možda, ne znam. Pitanje jedno za tebe, možda smo pričali ti na tu temu kod mene Jutro na kvadrat. Dakle, imamo mlade ljude. Dobro. Koji vrlo prate šta se deša u medijima u Srbiji. Sad, kada imaju na jednoj strani nekoga koji je na lak način zaradio pare, živi jednim lagodnim životom, a nema apsolutno nikakvu školu iza sebe, dakle, nema diplomu u rukama. I ukoliko imamo nekog prosečnog gospodina, gospođu, gospođicu koji žive, dakle, prosečnim životom u iznajmljenom stanu,
imaju završene fakultete, rade, dakle, neki prosječan posao. Kome se više dive mladi ljudi danas? Ovome koje... Naravno da se više dive ovim prvima, što je i normalno. Ali ovde bih se složila sa Zeletom, nije problem u mobilnim telefonima, u društvenim mrežama. Oni su sjajni ukoliko ih koristimo na pametan način. Ali je problem u sadržaju koji po meni bi možda trebalo da se na neki način ograniči, u smislu da se zna šta ne sme nikada da se nađe. Ne da nađe dete, da ne mogu da nađem ni ja, ni ti, niti bilo ko. Zašto bi uopšte određena vrsta sadržaja postojala na društvenim mrežama ili bilo gde na internetu? Tako da, ako bismo to eliminisali, onda da, onda zaista mogu da budu sjajan način da se brže dođe i do nekih informacija, ali upravo to, ti uzori, taj vrednostni sistem koji se propagira, pa je samim tim prisutan i na mrežama, naravno da utiče na to da dete, čak i kada mu roditelj nešto kaže, on više nije autoritet. Jer vidiš, ti mama, nemaš pojma, vidi kako ti živiš, a vidi ova teta na televiziji, koliko zarađuje, pa nisam blesava da budem kao ti. Tako da onda tu nema, previše se krive roditelji. Ja sam o tome pričala i na svojoj društvenoj mreži, a to je da mislim da ne možemo kriviti samo jedan faktor za sve ovo što se dešava. Roditeljima i nastavnicima treba da se vrati autoritet, ali to se neće dobiti ukidanjem društvenih mreža, već menjanjem i ograničavanjem sadržaja. Bravo. Evo sad da budemo realni. Šalješ vrlo lep sadržaj na svoje društvene mreže. Pratimo se svi među sobom. Dakle, normalan sadržaj. Ti kroz svoje emisije, u Nadu-Atre, je li tako? Pa ne, poslovno, ali ti dolaze glumci, pisci, dakle, kulturna priča. Ti propagiraš svi na vagu zdravlja. Ti propagiraš, dakle, tematiku muško-ženskih odnosa, našeg stanja u mozgovima. Dakle, mi svi šaljamo putem društvenih mreža potpuno normalne poruke. Dakle, jesmo li u većini ili u manjini? U manjini. U manjini. U manjini. U manjini. Pa ja kad vidim koliko lajkova ima, na primer, neka čuvena ovo, a ja pričam... Starleta. Bilo ko. A ja kažem koliko je zdravo da se jede ceo plod. Da. Voća ili napravi zdravu salatu. Ili ti pripremaš sa svojim detetom. I to nema sadržaja. To samo oni moji pacijenti, ono, kliknu, dečica i to je to. Dobro, a čega je, evo, Jelena, ajmo tebe, čega je po tebi previše na društvenim mrežama u medijima u Srbiji? Čega ti ono kad vidiš po portalima, šta kaže ono više dokle? Šta kad vidiš na društvenim mrežama, šta kaže sebi, aman, dokle više? Koga, čega, šta? Pa sad su starlete number one, kad pogledaš i neki način muzike za kojim su deca potpuno luda. Naprimer, jedan koncert Ace Pevića privuče 1000-2000 ljudi, a koncert aktuelnih, da kažemo, repera, 3-4-5000 ljudi. A ako bi mene pitao, ja bi preotišao da slušam Acu Pevića. Ali zato deca umiru za tim popularnim reperom i žele da imaju njihov život. Sad treba ti kažem nešto, nadovezat ću se samo na ovo, pa onda ovo. I mi kad smo bili klinci, kad smo bili u školi, ono prvi, drugi razred, nije bilo tad ni društvenih mreža, ni mobilnih telefona, to. Isto smo imali onu decu koja su bila zla, koja su znala i da te udare, i da te ponize. Znači, prosto ga ti kažem, uvek je bilo toga. Nije to sad uticaj društvenih mreža samo i telefona, nego generalno imaš decu koja su vaspitana i nevaspitana. Deca koja su dobra i bezobrazna, či loša. Tako da u suštini mislim da je to to. Šta sam sad htio da kažem? Vraćam se, nešto sam nisam rekao, pa sad hoću nešto drugo da kažem. Da li društvene mreže, mislim da, ali ja moram da kažem da evo i ja kad sam išla u osnovnu školu, u mom odeljenju je bio deo koja je bila radnička klasa i deo gde su očevi bili direktori i majke. I bili smo podeljeni u odeljenju. Moj tata je bio elektrotehničar, moja mama je radila... U Crvenom krstu završila je arhitekturu, ali bili su direktori. Mi smo bili podeljeni. Deca, kako su nas oni nazivali, niže klase i deca koje su tate i mame više klase. A viš kako se okrene? Kada sam počela da radim na televiziji, jedan put su ono krenule, jao, pa ti si naša školska drugarica, kažem. A kako nismo bili školski drugari kad smo bili u školi, kad je to bilo? Znaš, e, ja sam ostala da se družim sa tim ljudima, što bi ja rekla, niže klase, i dan danas sam s njima u kontaktu, a s ovima koji su tate i mame bili, mene oni ne zanimaju. Samo jedno potpitanje, pošto se svi bavimo medijima, mogu da krenu, dakle, pitanje je za sve. Svojevremeno mi je u emisiji bila jedna kultna glumica koja se stvarno retko pojavljuje gde god, šta god, ne daje intervjue, i mi smo to izbacili na YouTube kanal, i to je imalo 500 pregleda. Onda dođe, dakle, pevačica koja je u datom momentu
solidno aktuelna i pevala je playback i to na YouTube-u ima 500.000 pregleda, nebitno, 850.000. Dakle, očigledno je šta više volimo da čujemo i da vidimo. Ne može niko da kaže sad deca, dakle, ljudi... Ali ne može sve što mi volimo da nam bude dostupno, jer najviše bi pregleda, ako idemo samo po toj logici, imalo neka potpuna katastrofa, da se desi neko ubistvo, ne daj Bože i tako dalje. Kao što se i dogodilo. Tako je, tako da ne možemo se voditi isključivo time. Naravno da ne mora sav sadržaj da bude edukativan. Postoji i tekako dovoljno širok prostor da imamo zabavan sadržaj, ali koji nije štetan. I može da bude i pevača, i glumaca, i zabavljača, ljudi koji nemaju neko konkretno zanimanje, ali da to ne bude toliko vulgarno kao što je postalo. Eto, samo to. Inače, ništa što mi radimo već ne postoji u svetu. Čak i te starlete, pa toga ima. Samo je nekako malo bolje upakovano. Mnogo bolje upakovano. Bolje, da. Mnogo primerenije. Dobro, moram samo ti kažem ovo. Evo, jedan dobar primer. Ja sam juče baš sedeo dok sam pio kafu i onako listao malo TikTok, gledao ko šta objavljuje i jedna reality zvezda je objavila neki svoj snimak, iskočila mi to, jest? I ovaj... Da oni iskaču. Da, ja ovako, pa valjda to algoritam, znaš kako ti ono podesi. I ja ovako gledam ona, mislim da je bila ili drogirana, ili pijana, nešto je bilo, jer se jako čudno ponašala i to. Komentari, uđem na komentare, jer ako sad su je napljuvali, sad je 100%. Sve su besrala. Slušaj, to su uglavnom 95% je bilo pozitivnih komentara. Ha, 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 kako si luda, ja obožavam te, carice, volim te, ovo, ono i tako dalje. Uđem da vidim profil tih osoba koje. To su sve ljudi 30+. Dakle, ne deca, nego 30+. A nekada su čak i 60+, ove starije žene koje prate te rijalite. Znači, o čemu mi pričamo? Mi konstantno nešto, pričamo deca, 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 pa čoveče, evo ti deca, sve starije razumeš i to. Ali deca ne gledaju rijalite. I onda oni prenose to na deca. Jako mali broj deca gleda to uglavnom. Njima je to dostupno malo na telefonu, ako je nešto skandalozno se desilo, oni to onda vide. Ali vrlo oni, vrlo su inteligentna današnja deca, većina da kažemo, i oni su... Kako kažem, znaju da razlikuju, ja mislim, šta je dobro, šta je loše. Naravno, postoji i ona druga grupa koja je možda glasnija nekad. E sad, ti si pominjala, Jelena, da si u nekom momentu, odnosno počela na Studiju B sa tom emisijom koja je bila vezana za tinejdžer i ostalo. E sad, da. I sad svi vraćamo, svi se sećamo Peđulina, mislim, prosto, jesi vidio Papuljka, tako, bravo. Apsolutno. Da, i evo sad pričamo na tu temu i pominjamo kako nam treba više programa, sadržaja za decu, za omladinu, dakle, o deci pričamo. Međutim, ne primećujem da bilo koja televizija to usvaja, jer se vode verovatno logikom, pa to neće biti dovoljno gledano, što bi trošili resurse, kadrove, ulagali u nešto što neće u dovoljnoj meri biti gledano. Ne, izvini, mogu samo da se na to vežem. Može. Evo, pa ćeš ti ova. Pa čekaj, jel Branko Kockica beše u nekoj emisiji rekao, kad su mu baš apropo toga nešto pominjali i govorili, on je rekao kao, pa da, ta deca neka koja su odrastala uz mene, danas su kriminalci i bave se... To je rekao, ja. To je on. Ja mislim, ograđujem se navodno, tako nešto je bilo, da li u novinama izašlo deli. Tako da, mislim, prosto, znaš, ono, kad pogledaš sad realno... Nije do televizije, nije do medija, do porodice je i početku odrastanja dece. Jes, izvali, eto, sorry. Dakle, teenage emisije... Da, pa vidim, meni je bila čast tada da radim takvu emisiju i kad pogledaš... Jel bi radila danas takvu emisiju? Da, vrlo rado bi radila dečju emisiju, zato što smatram da nema dobrih dečjih emisija i drugo, mi smo imali obrazovni program na televiziji Beograd i tad je Studio B, kad smo radili tu emisiju, mi smo imali teme koje su bile baš za tinejdžere. I tad smo radili Mašan Lekić, Ivonja Fali, Nataša Miljković, znači ekipa koja i dan danas ostala na televiziji. Tačno, tačno. I moram da kažem da je meni Studio B bila jako dobra škola, ali mnogo su se promenile vrednosti. Sada na televiziji mogu da radi neki ljudi koji ne znaju da pričaju, nemaju dikciju, ali je bitno da je mršav, zgodan i da to što će da kaže... Gdje možda neće razumeti ni mama ni tata. Naravno, ali gdje izazove pažnje. Ali gdje izazove pažnje. Pa dobro, to imamo i u muzici. I u pesmama. Pa ima svuda. Pevaju da razumiju šta pevaju. Ali ovo je baš uzelo maha da izazivaju pažnju neki ljudi koji možda u datom momentu stvarno ne bi trebali da izazivaju pažnju. Mislim, realno. Dakle, radila bi tu emisiju. Radila bi vrlo i smatram da televizijama fale dečiji obrazovni program. Jako mi je žao, a ja mislim da preko 10 godina nema. Jedinu emisiju koju sam se smijela, a pre neki dan smo bili baš gosti na Una televiziji, ja sam povela Mašu sa mnom.
I ona je naravno šovu napravila u šminkernici kao svako dete, a naravno svuda sa mnom, sve što ja radim ide sa mnom i sve gleda. I to je lepo. I onda sam nam rekla da ona kreneći sa nekom dečijom emisijom koja će biti fazon kepalice. I ja sam se baš bila oduševila, onda su joj rekli, Maša, hoćeš ti budeš emisijom? Kaže, naravno, zašto da ne? Da kaže, naučila sam sve od mame kako treba da se radi posao. Hvala Bogu, apsolutno. E, treba emisija, dečija emisija. Može, naravno. Može, naravno. Ja sam pre 2 godine snimila emisiju za decu u vrtiću. Dobro. Zvala se Znalci genijalci. To si pominjala, bravo. Da. Čak sam odradila 4 segmenta, a to je kako dete naučiti šta je zdravo. Bravo. Pa zatim, kako biti fizički aktivan, s tim da smo doveli čuvenog sportistu koji jednostavno davao savete. Ja nisam bila neko ko je vodio emisiju, nego je bila odobrana. Stručni saradnik. Jeste, novinarka. I sve smo mi to lepo upakovali, sve. Verujte, sve televizije sam obišla. Niko nije hteo. Znate šta su mi rekli? Ajde, bre, Milka, baš ti dokona. Što ulažeš? Bolje da si napravila nešto za gojazne i tako dalje, pa to bi palo. Ali ovo, ljudi, pije vodu. Zašto? Dete uči kroz slike. Ono vidi razliku. Ako je pogrbljen, znači treba da se ispravi. Ajmo šta treba. Bila je tako smišljena emisija da dete dovede mamu u preventivni centar. Da dete odvikava mamu i tatu od pušenja. Da dete pita mamu da li si išla kod ginekologa. Nikoga to ne interesuje. Ne zanima. Nikoga. Evo kažem, emisija je zapakovana, tužno, ružno. Jedino to što nisam za ovaj svoj, ajde da kažem, životni stav. Biće, to mora da se reši. Biće. Divna, mene zanima, dakle, pitanje za tebe. Uskoro ćeš se ostvariti ulozi majke i čestam još jednom ovako javno na tome. Mene zanima, evo, dakle, još uvijek nemaš dete, imaćeš ga kroz neki mesec. Kako ćeš ti vaspitavati svoje dete kada bude došlo u neke godine? Sad ja mogu da budem mnogo pametna. Ne, možeš, da. Kao i svi koji još nemaju dete. Kako ćeš vaspitavati svoje dete, dakle, da držiš predavanje, a da ga pritom ne gušiš i da to ne bude kontraproduktivno, da ti ne kaže, ej, mama, slušaj, daviš me, dosadna si, ne želim da slušam. Mora nekada kaže dete da ga mama davi. To je potpuno normalna faza, tako da nije ništa sporno, ali ne bi da pametujem kako ću vaspitavati dok ne dođe do toga, ali ono što sam sigurna jeste da deca uče po modelu, odnosno da uče kroz primer i da je mnogo važnije šta im pokazuješ nego šta im pričaš. Znači, gledajući u tebe kako se ti ponašaš, oni će zapravo usvajati neke stvari i to je mnogo važnije nego šta ćeš ti njemu pričati. Tako da vodit ću se time da budem primer onoga što želim da podstičem. I mislim da je to važno da svi usvojimo. Sad, po pitanju ovih emisija, samo bih se osvrnula na kratko da mislim da čak takvim emisijama danas nije ni mesto na televiziji koliko na internetu, jer deca su više na internetu nego na televiziji, tako da ukoliko bilo ko ima neku dobru ideju vezano za dečju emisiju, možda je bolja ideja da se plasira na internetu, gde će deca moći da je gledaju, nego samo na televiziji. A i nemamo crtane filmove više. Dakle, ja se sjećam kad smo mi bili Klinci čoveče, pa to je bilo po 3-4 sata ujutru, vikendom. Crtani za crtanim je išao i to. Zele, pa gde ćemo sa serijom Srećni ljudi? Jesmo sa svojim porodicama sedeli pred ekranima i čekali da u 8 počne serija da gledamo šta će biti u nastavku. Toga više nema. Sad je tu Netflix, sad je tu HBO Max. Ne, apsolutno, napredovali smo. Ali, ja sam živjela u epohi Lepe Brene. Svi smo čekali da odemo na koncert Lepe Brene. Bravo. To je bilo u... Čekaj, Jelena, aj sad ako je apropo tekstova koje smo pominjali. I Lepa Brena je imala tekstove koji su bili vrlo vrcavi. Sisti da si u svako doba važi. U svako doba dođi, uzmi me, maco, naravno. Mače moje, ti si kaže. Ali nije. Mislim, ostali smo vrlo odrastali. Šta? Ja sam odrastao uz Lepu Brenu. Gaćice Goga Sekulić. Biće nam dobro s vremena na vreme Sanja Maletić. Mlađi treba. One stvari, Jami. Ja koliko znam, mi smo svi... Čekajte, evo ja sam odrastala kad sam ja bila prvi ili drugi osnovne. Ja mislim da je ultimativni hit bio Moby Dick, kralj kokaina. Bravo. Evo sad, ako pričamo o tome, i tada postojalo, i tada se pevalo slični tem. I tada je to bilo ko šta pevaju. To je tada bilo... Ali, tako da nismo mi sad ništa novo izmislili. Ne, ja sam selfie radila Milici Pavlović. Milici Selfie Pavlović, da. Apropo društvenih mreža, da. Apsolutno tačno. Ali vi kad pogledate, ono momenta kad je izašla Nućeva pesma Joko, Joko, al sam si na roku, ja mislim da su deca od 3 godine pevala tu pesmu. To nije bilo normalno. Ali to je stvarno tako.
Apsolutno. Ja sam ovog leta, odnosno prošlog leta, kad su mi ljudi pričali o Crnom Ceraku, da treba da ih uzmemo, da ih radimo na moru, koncert njihov, ja kažem, šta bre? Kaže, Crni Cerak. Kaže, oni su te hit. Ja kažem, ko su te? A stvarno ljudi nisam znala. I meni su rekli da treba da dovedemo jutarnji program. I šta se dešava? Ozbiljno. Radimo koncert, 12. jul, Herceg Novi. Ja u šoku. 3000 klinaca vrište, seksi Armani, oće, devojčice, samo da ih dotaknu. Ja sam bila u potpunom šoku, ali u potpunom šoku i na kraju izlaze oni i meni kažu, jao teta Jelena, ja ovako šoku, pa mi vas znamo. I ja kažem, super što vi mene znate, ali ja vas stvarno nisam znala. I meni su rekli, kako si bi mogla da kažeš da ih ne znaš, ali stvarno ih nisam znala. Ja veru, ja ti verujem. Ali su klinci potpuno ludi za njim. Nućivo, Jaž, Crni Cerak, to, Zera, Heni, Popov i tako dalje. Totalno su sad generacije, znaš, ono, ako ne znaš tu neku pesmu, kao, gde si? Nisi u trendu. Nisi u trendu. Nisi u trendu, apsolutno. E sad, ono što me zanima, pitanje je za sve. Imamo mnogo roditelja koji svojoj deci nameću mnogo obaveza, mnogo nastavnih aktivnosti, van nastavnih aktivnosti, pa onda dete ukoliko ne uspe da postigne ono što njegov roditelj želi, ono postane razočarano, revoltirano itd. itd. Dakle, ukoliko imamo, roditelji imaju prevelike ambicije, jel to može da donese deci više štete ili koristi? Iskreno. Više štete nego koristi. Po štete, da. Štete. E, to su smarači. Mhm. Zato što roditelj hoće da napravi, hoće da leči svoje komplekse kroz dete. Tako je. Ja imam drugačije. Kaži. Moja unuka, znači, je prvo trenirala nogomet. Pa nema Partizan klub, žensko je, pa je odustala. Pa je bila 12. u tenisu, pa je pobedila drugarica i rekla, mama, ja više neću to da treniram. Znači, u školi su je izabrali da igra košarku. Neko je prepoznao i ona igra. Ali u onom periodu kada nije igrala profesionalno ni tenis, ona je svako jutro trčala oko svog solitera. Ona je gde god pikaju loptu stala da pika. Znači, to je njen način života. Da, ona to voli, ona voli sport, jesi, treba prijeti. Ali Milka, imaš ljude koje teraju decu da imaju i sport, i da imaju engleski, i da još imaju muzičko. Pa dete više ne zna gde, pa je željno da se izigra. Ima vreme za sebe. Ima trči. I pukne u jednom momentu. Zašto? Zato što mama od njega hoće da pravi to što jeste. Mi, znači, samo sledimo, ja sledim svoju unuku. Ako je izišla neka knjiga, ona je pročitala. Najbolje u školi. Drugarica, svi su oko nje. Znači, tako je dete rođeno i to treba početi. Bravo, Milka. Samo jedno pitanje i podpitanje, pošto vidim da se to isto u medijima puno puta, odnosno se puno puta u medijima potezala ta tema. Zbog čega smo došli u tu fazu da decu konstantno forsiramo da je petica neophodna i da kroz ocenu mi dokazujemo da li imamo znanje za nešto ili nemamo, odnosno da deci imaju znanje za nešto ili nemaju. Mislim, zbog čega je toliko bitno da ta ocena kao ocena mora da bude merilo uspeha, zbog čega je bitno da moramo da učimo o izvozu, uvozu banana iz Kine i nebitno, dakle god. Dakle, jesmo li kroz školstvo previše opteretili decu da moraju da imaju dobre ocene, da moraju da barataju koliko smo uvezli čelika, baruta iz Austrije, iz Švajcarske, ne bi. Slušaj, ja ću sledeći put kad se pojemo u tvojoj emisiji ostaviti malo brčiće, da ću onako kao neki naučnik da se zamislimo ovako nešto i da onako znaš njih onako ugaće mi to. Da smislim kao taj odgovor. Dobro, je li ocena danas merilo znanja po tebi? Iskreno? Ne, ne. Ne? Nije. Nije. Mene to čeka. Stvarno. Meni sad će treba da krenu u školu, tako da će to mene sad čekati svakako. Dobro, i jel tebi kao, dakle, mami deteta smeta to što će tvoje dete morati da uči neke stvari koje njoj zaista kroz život nikada neće trebati? Smeta će mi, ali ja... Moraće. A i to ako dobije neku trojku i četvorku, ja neću biti od onih majke koje kažu kazniće dete zbog svega toga, neću dete tu da nabijam da mora da ima sve petice i tako dalje. Bavit ću se sa njom, učit ću sa njom ono što ne znam, a ne mogu sve da znam jer niko nije rođen, uvek ću u životu pomoći.
Bravo. Znači, ima profesora, ako nekom ne ide srpski, nekom matematika, po meni stvari neki nisu išli u životu, pa sam imala profesore da uče, ali neću biti majka da ako si dobio trojku i ću ti napraviti haos i bit ćeš zbog toga kažnjen i bit će ti oduzeto sve. I trojka je. I ja sam imala trojke i četvorke i nekad dvojke, pa šta sad? I keca. I keca, pa izvini, znači. I to je ocena. I to je ocena. Naravno. Znači, ne možeš sad dete da kazniš da mora da ima sve petice da mu nabije. To je moje mišljenje. Mnogi se sa mnom verovatno neće složiti, ali svaka ocena je. Ja bi ukinula ocenjivanje u prvih par razreda. Ja mislim da deca plaču. Da, plaču. Jer deca ne razlikuju kad ocenjuješ njihovo znanje, oni misle da ocenjuješ njih kao osobe. I onda počnu da se osjećaju manje vredno, a činjenica je da zaista gomila toga što se tamo uči nije potrebno. Pa jeste, pa realno. Tu bi bilo dobro da se u tih prvih par godina možda samo sluškuje koje dete je za šta talentovano i da te kasnije oni mogu da se opredele šta će stvarno da uče. Jer zatrpavati ih tim bespotrebnim informacijama, posebno danas kada sve to može da se nađe na Google-u, dok te knjige izađu, to šta ko proizvodi, to je zastarela informacija. Potpuno je bespotrebno. Pa šta nam fali ko ništa toga nismo učili? Ja sam uvek te stvari odbijala da učim. Ja nisam bila neki dobar đak u osnovno, jer me većina toga nije zanimala. Ja sam keci dvojka iz matematike i nikad mi nije nešto zapalilo. Jel mogu? Ali nemojte mene. Ni dan danas me ne zanima. Ja samo znam da sam svakog od dece, kad su dobili jedinicu, vodila u kafanu. Opa, lepo. Pravi primer, bravo. Zato što jednostavno sam na taj način htjela da mu objasnim da lepo što smo se družili, ali ćeš ti zato morati 2 sata da ostaneš duže. Jer isto moraš sediti za jedinicu i za peticu, pa ti izaberi. Tako da nikad nisam imala problema. Jedino sam imala problem kad je tata otišao u školu, pa nije znao koji mu je razred dete. Da li je 3. razred gimnazije ili 2. Pa je to bila najveća bruka za svo vreme školovanja ovo 3 dece. Ali znate što je još veliki problem kod nas? Veliki problem kod nas je i bio što da ti dete ide u privatnu školu ili ti dete ide u državnu školu, da li ti dete ide u privatni vrtić ili... Mene kad pitaju gde ti Maša ide u koju, kažem ide u državni vrtić, kao da mi nismo svi išli u državne vrtiće. Ja ne znam što, a u koju ćeš privatnu školu da daš? Ja kažem, ja dajem u državnu. Kako u državnu? Pa šta ti to, pa odvojiš neke pare da daš? A šta će ona više da nauči u privatnoj školi nego u državnoj? Mislim, meni je to isto postalo sada opterećenje roditelja u koju ti školu ili koji ti vrtić ide dete. Bravo. E sad, ono što hoću da vas pitam, dakle, kada je reč o stigla kafa, hvala puno, imaš gratis kafu od mene, sad ću put kuvam ja tebi. Mene zanima samo jedna stvar. Dakle, današnjoj deci, ovoj modernoj omladini, je mnogo važnije da budu podržani od strane svojih roditelja u svojim namerama, onim dobrim, kvalitetnim, pa možda i nekim malo manje kvalitetnim i dobrim, ili od svojih vršnjaka? Uvek od strane vršnjaka. Što? Zato što to je normalno. Deca žele da se uklope u društvo, žele da budu prihvaćene tu. I naravno, u jednom periodu ti je bitno što misle vršnjaci, a mama i tata su smarači. To je isto jedna razvojna faza, ali zavisi koliko se ti zahteve međusobno razlikuju. Ako roditelj govori nešto što u potpunoj suprotnosti od onog što društvo zahteva, onda dete ume da upadne u to stanje neke zbunjenosti, ali suštinski vremenom dođeš do toga šta ti očekuješ od sebe. To je ono kad se već malo onako izgradiš kao osoba i tada i te društvene mreže i sve ostalo ne može baš da te oblikuje, ali treba doći do te faze. Da dete, možda malo starije, već ima neki svoj stav, odnosno da osjeća šta ono želi, nevezano od toga ni šta mama i tata očekuje, ne mora ni to uvek biti ispravno, ali ni to šta rade svi. Jer često radimo nešto samo zato što svi rade u tim godinama. Ne ni zato što nam se sviđa, ni zato što je dobro, nego eto, to imaju svi, to rade svi, sad moram i. Bravo. A šta ćemo, pitanje za sve, dakle, ja s teme na temu, šta ćemo s onom decom koja žive nekim, ajde da kažemo, vrlo prosečnim životom i roditelji toj deci mogu da obezbede neki prosek u smislu njihovog izgleda, garderobe, bilo čega, pa onda nailaze na svoje vršnjake upravo po privatnim školama, državnim školama i onda njihovi vršnjaci kažu, aha, nosiš te patike od 1000 dinara, ne nosiš one od 21.500 dinara.
Zele? Pa ja sam čuo da se to dešava. E pa to, mene sad zanima, evo, iskreno, ti se baviš novinarstvom, radiš, sarađuješ sa pevačicama koje, ne pevačicama, ja sa ovima koji, ono, milioni, trilioni. Naravno, apsolutno, ne, nego, stvarno, malo se šalimo da ne bude preozbiljna tema, ali stvarno, evo, šta ćemo sa svim tim roditeljima i tom decom koji žive onako vrlo prosječno, vrlo skromno, imaju problem sa tim da ne mogu svoje dece priušte, baš sve ono što možda 50%, 60% roditelja. Da ti kažem nešto, i u naše vreme, ja ne znam da li to bilo, isto je bilo toga. Bilo je razlike. Bilo je razlike i uvek su oni koji nisu imali i koji su bili nekako odeveni, onako, da kažemo, siromašnije, mogu da kažem, bili su malo stavljeni po stranu. Da, sa strani. Ono, ok, možda ja to malo drugačije gledam. Ja nekako nisam to radio i nisam pravio te neke razlike. Ja sam gledao ono ko je meni super i ko je meni zanimljiv, pa ću kao to ono. Ali bilo je toga, da. Danas je to možda mnogo izraženije kod dece, jer je prosto, kompleksi su veći, sve je uticalo na to, na takvo ponašanje. Ali društvo zapravo u kakvom živimo i sve to. Ali, kako ti kažem, nekako priča. Priča roditelja sa decom, ali ne samo ovih koji su siromašniji, nego i ovih koji su imućni, moraju da pričaju sa svojim decom i da ih vaspitavaju tako da ne prave razliku po tome da li neko ima ove patike ili one. Kako to kad i roditelji? Kad i roditelji. To je problem. Pa ja sam rekao da je problem u roditeljima. Deca su posledica tih roditelja. Nisu samo deca tako prave razliku. E pa ja sam na početku, ako se sećaš, rekao, kako su sad ti roditelji vaspitali ovu decu ovako ako smo svi mi vaspitavani od roditelja onih? Ja sam čula više puta da roditelji brane deci da se druže sa nekom decom samo zato što su siromašni. Loše za imidž. To je to. Loše za imidž. Tako da to nije samo ta deca negde to čuju. I ta deca vide negde upravo taj model, ne družim se sa siromašnim od sebe, neću me vide sa njima, to je ovo. Znaš što je najgore? Kad kažu ne družim se sa gorim od sebe. Gorima, da. E to je. Vidi, ja sam osetila to na svojoj koži. Baš to što sam vam malo pre rekla. Moj otac je čovek koji je elektrotehničar, koji je vozio autotrke, bio šampion Jugoslavije u ono vreme i tako dalje. I ja sam ponosna na svog oca. I ja sam ponosna na svoju majku i oni su meni dali dovoljno koliko su mogli da mi daju. Naravno, i tebi je u tom momentu to bilo dovoljno i bila si zadovoljna. Ja sam nosila brodarice u tom momentu koje su bile, ne znam, eto, kažemo 1000 dinara, a moja školska drugarica je nosila brodarice koje su u tom momentu bile 5000 dinara. Ali ona nije izrasla u boljeg čoveka od mene. Apsolutno. Mnogo puta taj isti novac pokvari ljude, pokvari decu. I te kako. Ja moram da kažem da sam ja samohran roditelj, ali se trudim da maksimalno svoje slobodno vreme posvetim svom detetu. Evo, Zele zna, vrlo se često srećemo, i ja kad radim i neke velike koncerte i velike organizacije, moje dete je uvek sa mnom. Ja se trudim da moje dete bude umreženo, ali neću nikada. I uvek govorim da to dete ima, ne znam, patike od 200 €, onda ja, znaš kako ja to vam objasnim? Mašo, vidiš, tebi je sad nogica mala i tvoja nogica iz meseca u meseca raste. I zašto bi ja kupila tebi sada jednu patiku od 200 €? Dakle, priča, to je to. Ali ako je ta tvoja patika od 50 € ista kao njena, a možda čak i lepša, jednostavno pričom možeš da dočaraš detetu da je ta njena patika koja, ajde kažeš, srednje klase, možda i bolja od ove patike od 200 €. Bravo. Ja možda mogu svom detetu da omogućim, pošto sam na, ajde kažeš, na društvenim mrežama, pa će ti za reklamu poslati i tako dalje. Ali nikada ne bi dozvolila da svoje dete pokvari. Zašto? I da tvoje dete pati zbog toga što ti nju namenski želiš ili ne želiš da pokvariš. Ima tu malo i do stila. Možeš ti sad da nađeš i jeftiniju garderobu, a da to bude onako atraktivno na oko i ostalo. Apsolutno, pa Ruška Jakić, kod Kineza izgleda $1 000 000. Ruška, gleda redovno Ruto na kvadrat, veliki pozdrav, Ruškice. E, moram i ovo da vas pitam, dakle, ajde, vas dve ću pitati. Imamo veliki broj roditelja koji imaju problem sa svojom decom, u smislu da im deca imaju neki problem, gde treba da porazgovaraju sa psihologom, psihijatrom. Dakle, ja ne govorim ovde o ozbiljnim zdravstvenim problemima. Dakle, svi mi kao deca prolazimo neke psihičke, psihološke probleme, što je potpuno normalno. I sad imamo roditelje koji kažu, ja svoje dete ne želim da vodim kod stručnog lica
na razgovor sa psihologom, psihijatrom, upravo da društvo sutra ne bi reklo, dakle, okruženje, vršnjaci ne bi rekli, a, pa tvoje dete, vaše dete ima problem, nije baš on... To je već do našeg društva, jer to su roditelji koji takođe ni sami ne rade na sobstvenoj glavi i naravno da ne mogu tu kulturu da prenesu i na dete, jer u današnje vreme raditi sa psihologom, sa terapeutom, više nije luksus, to je potreba. I baš zato da bi bio zdrav, otići ćeš. Ne zato što je to znak da si lud, da si bolestan, da nešto s sobom nije u redu, nego baš zato da bi ostao zdrav. Kao kada te boli zub, odeš kod zubara i niko ti to ne pripisuje kao nešto pogrešno, tako i dete koje ima mnogo izazova u odrastanju, posebno u pubertetu, treba, čak i kada nema nikakav problem sa kojim dođe, poslati sa nekim stručnim licem da radi, jer će se možda pre otvoriti nego roditeljima. Pre će izneti neke svoje strahove, neke dileme i treba mu usaditi tu kulturu da se na sebi i iznutra mentalno, emocionalno radi. Bravo. Milka? Pa ono što je jako bitno, evo, ja ću sa stava gojaznosti. Može, ti si nutricionista, pa... Apsolutno, da bi vi imamo i toga, izvini što te prekidam, imamo vrlo često te ružne komentare na račun dece koje su gojazna, pa onda kažu, neću s njom da se družim, ona je... Debela. Debela, mislim, da budemo realni, znači, ona je gojazna, neću se družiti s njom, hoću da budem sa drugaricama koje su fit. I toga ima. Tako da, u principu, u timu treba da, gdje god je nutricionista, da bude zaista tim, da jednostavno možete detetu da pomognete. A ne samo to, nego treba da se umrežava vrtić, pa odmah da pravimo selekciju, pa onda predškolsku selekciju, pa škola i ostalo. Onda je drugačiji, da vam kažem, dostupnost informacija i onda drugačiji radite sa detetom. Znate, nekada vršnjaku ću se poveriti, ali neću se roditelju. Mnogi zatapkavaju svoju glad, tako za strahom, za nečim, tako što uzimaju veću količinu hrane i sebe uvode u taj problem da je gojaznost bolest. Znači, zaista moramo menjati se u svakom pogledu, tako da treba zaista da se umrežavamo da bismo dobili zdravije rezultate. Da, za kraj, koliko nas ovi, dakle, savršeni životi na društvenim mrežama, pošto smo počeli u društvenih mreža kao lažnih ogledala, koliko nas ovi savršeni životi na Instagramu, dakle savršene fotografije, objave, videosnimci, podsjećaju da u odnosu na sve to što je savršeno na Instagramu, mi živimo jednim potpuno prosječnim životom. Nebitno da li se bavimo javnim poslom i se ne bavimo, nebitno da li smo novinari, voditelji, roditelji, nutricioniste, pevači, prodavci, šta god. Dakle, ajmo, Jelena. O, gde si, Jelena, mi srce smiriš? Jo, pa... Kad pogledaš, deci su postali uzori baš te poznate ličnosti koje se toliko photoshopiraju, sređuju i tako dalje, tako da imamo totalno... Ostajemo u lažima i dalje. Da, ostajemo u lažima, ali samo ću jednu stvar da konstatujem. Ja volim da vikendom provedem, da odem ili u bioskop ili pozorište sa svojim detetom i tuga me hvata kada vidim da je poluprazna sala. Da možeš da nas nabrojiš na prste roditelje i dece koje smo u toj sali za bioskop ili u pozorištu. E, to je tuga. Jeste. Velika tuga. Velika tuga. Zele, šta je tuga za tebe? Ja sad hoću da nas ovde snimim. Čekaj, molim te, da sam ja. Ali moram da stavim filter, da budemo lepi. E, dobro. Zašto? Ne želim za 20-30 godina da vidim neku uspomenu iz ove emisije da mi je ovde bora, ovde bora, ovde kad se... Ne, samo beauty, neka. Ja želim ovako da evo sad snimimo, evo, jeca mi i evo malo ovako ovu stranu ovamo. Samo se snimajte, ljudi, bravo. Sa sve filterom za jedno 20 godina ovako kad mi budemo gledali, ovo će da bude ludilo, kako smo lepi. Na kraju će nam roboti voditi. Opet se vraćamo, da, odmah, opet se vraćamo na lažno gledalo. Ja jedva čekam ovoj celofotikov. Zaključak, vidi, mnogo je fejka, mnogo je fejka osoba, mislim i toga, lažnih na Instagramu, predstavljaju da sve bajno, sjajno, cveće, proleće, a ono, znaš, pogotovo mi koji radimo sa poznatima, znamo bukvalno njihove živote i to, znamo da to nije baš sve tako kako oni predstavljaju, ali u svakom slučaju, što ti kažem, život ide dalje. Naravno.
da radiš. Tako je, kako je, živimo u ovom vremenu, trudite se da budete dobri. Trudite se da budete dobri ljudi. Deco, budite dobri. Budite dobri prema drugima, nemojte da se glupirate. Sve će vas to koštati jednom danu u životu prema tome. Nije teško biti fin. Nije teško biti fin. Nije teško ni voditi računa o ishrani. Nije teško, apsolutno, samo ako se znaju principi. Bravo. Sad ćemo mi na jedan ručak jedno prasenče. Vi ste rekli kako da nemamo bore. Ja sam ponosna na svoje bore, na svoje godine. Vas dvoje kontrate danas jedno drugom. Mi danas kontra. Mi danas kontra. Ja neću doživjeti ti 20 godina. Hoćeš, Milka. Neću, mislim, daj Bože. Zaključak moramo da završamo. Ali u principu, zaključaj, verujte sebi. I svi na vagu. I svi na vagu. I naravno ono što je najbitnije, čuvajte svoje porodice. Bravo. Porodica divna, porodica, porodica, porodica. Zaključak vezano ovo za društvene mreže, mislim da nas te lažne slike ubijaju, ne samo decu, nego čak i nas. Evo, upravo to, kad nema filtera, svako od nas se malo iznenadi, ja vam nije da ovako stvarno izgledam, jer se naviknemo na tu ulepšanu stvarnost i onda nam ova stvarna realnost, svakodnevna, nikada nije dovoljno dobra i mislim da to frustrira ne samo decu. Mislim da je to negde univerzalno, da, opšta frustracija, ali da prosto je tu možda veći broj ljudi koji bi trebalo da pružaju dobar primer, jer deci su danas najveći uzori ti influenceri koji po meni bi trebalo da budu jedna posebna tema. I ti si dobra influencerka? Ali influencer... Jedan vid influencera, ali ti radiš to na jedan vrlo lep način. I znam i koga bih ti predložila za ovu temu. Reci ću ti pas. Sađenje. Mi je žao što vam jednu stvar nisam ispričala, poslušću kada vas ugase kamere da vam ispričam šta smo doživjeli moje dete i ja skoro i bila sam frapirana od druge dece. Stvarno. Sad ćemo o tome. Mnogo vam hvala. Jelena, hvala ti puno, pratimo te gde god možemo jer ti ima svuda. Radiš PR, radiš emisije svaka čast. Zeleta, pratimo Nuna televizije, emisiju Una Dua 3, jel tako? I na Instagram profilu Zeleninator. Ja sam lako, Jelena Stem 011 i ne menjam svoju emisiju već 26 godina. Milku pratimo. Svi na vagu, Milka Ričević. Medicinski centar Beograd, tako da tu možete zakazati pregled. Ja ću ti budem 10.000 ti. Da, može. Da uđem u Guinness. Nećeš bolju reklamu od Petkovićke. Ne, pa nju pogotovo znam. I Dimnu pratimo na društvenim mrežama. Dimna Milovanović, pozitivna stvar. Tako, i vidimo se uskoro u nekom narodnom vremenskom periodu. Mnogo vam hvala. Idemo na EPP blok, pa se vraćamo u studiju i nastavljamo s ovim temama.